E da, časna priča, pričali smo nešto eto kako ljudi vide tu neku priču o nama i kako je stvaraju, ali naravno, važni smo i mi kakav im povod dajemo da te priče o nama kreću. Ovo je jedna odlična jutarnja, pričao sam juče o rukometašicama, evo i žive gošće moje, Bojana Milić, Katarina Stepanović, učesnice onoga preksinoć u Novoj Pazovi. Oko Kaćo. Kaćo, jel kažu Kaćo ili Kaća? Ja obožavam ono Kaćo. Može. Može kako hoćeš. Mada. Dobro, Katarina i Bojana. Jelen, bile ste tamo, bile ste u Pazovi, očekivala se tvrda neka utakmica ili ne? Ipak, mladost Pazova, ono... Pa očekivala se tvrda utakmica jer je Pazova težak protivnik Bekamentu još od prethodne sezone. Imali su jednu utakmicu sa nerešenim rezultatom i jednu su izgubili prošle sezone od Pazove, tako da njihova ekipa je ostala ista u odnosu na prošlu godinu, tako da se očekivalo da će biti teška utakmica. Tako je bilo u prvom poluvremenu. Oni su imali čak u jednom trenutku vođstvo od 3 razlike, ali na kraju smo mi na poluvreme otišli sa 1 golom vođstva. I na kraju u drugom poluvremenu... Onda ste ono malo dodale gas, a? Dodale smo gas i odvojile smo se. Bilo u jednom trenutku i 9 razlike za nas. A onda ste se opet malo, onda ste smanjile gas. Tako da smo privele mirno kraju utakmicu i ostvarili još jednu pobedu. Odlično. Katarina, vidim u ovoj vestici, Boki mi dotorio, ti si bila tu drugi strelac u ekipi sa 6 golova. Pa da, zato što oni su svu pažnju usmerili na naše leve bekove koji su poznati kao odlični šuteri, tako da je imalo prostora vamo za desnu stranu, malo za mene, da i ja malo dođem do izražaja. Da, kao šta mi to meni? A reci mi, ta priča pripreme utakmice, koliko je to sad ono bilo, koliko si ti negde već ono znala kad ste otišli na to utakmicu, koliko si ti znala da će to biti, znaš, da će imati tog prostora ili se to naprosto negde otvorilo samo od sebe. Hoću da, znaš, da vratim tu priču, ono, ajde, pravimo svi tu neku strategiju, znaš, pred utakmicu, koliko ste bili tu negde, imali to kao opciju? Pa da, otprilike smo znali njihovu igru, poznanice su nam od prošle godine, kao što kaže Bojana, nisu menjali ekipu, tako da sam otprilike pretpostavila da će tu biti malo više prostora na desnoj strani, jer oni stvarno su duboko izlazili na naše leve bekove, tako da eto, to je ispalo dobro po meni. Ali, Katarina, koliko to može da smeta? Koliko to recimo tebi može da bude? Ono, kad sad ti znaš, aha, igramo nešto kao jednu igru, imate nešto što je igra. Sad se onda nešto menja. Sad ti tu dolaziš, znaš, ono priču da budeš, eto, naš jedan od najefikasnijih igrača. Koliko ti to bude negde, ono, koliko to stegne ruku? Jer ti sad ono očekuješ, znaš, ti sad ono, znaš, na tebi je. Ti sad znaš da ti sad moraš. Koliko to negde ume da stegne ruku, a koliko može da bude stvarno onako nadahnuće, da, kako ti se to, kako pa meni više ne, zato što sam prilično iskusan igrač i tako da onako reagujem u zavisnosti od situacije. Ako imam prostora, idem jednostavno na gol, da dam gol i to je to, eto, nema više, ono. Ranije jesam imala pritisak kako je sve na meni i onako malo se stisnem, ali sad više ne. Sad to opušteno. 33 godine, ako sad neću budem opuštena, nikad neću. Kad ću? Da. Okej. Boko, ti sad sasvim jedna druga priča. Koliko ti pomaže, recimo, ta priča iskusnih drugarica? Koliko vi uopšte možete da budete drugarice, s obzirom na, ajde da kažem, na neku razliku u godinama i na da? Pa super se slažemo i dobre smo drugarice i na terenu i van terena. Pošto sam ja nova ove sezone ovde, super su me prihvatile sve. Znači mi dosta to neko njihovo iskustvo. Ja sam, da kažem, manje iskusan igrač od njih. Njihovi neki savjeti u toku igre, pre meča, uvek su mi od pomoći. Komunikacija sa trenerom, sa osobljem tehničkim, se tu sve ono okej. No da, to je funkcioniše kako treba. Hoću da, znaš, negdje da napomenem jer je to suština, znaš, ako tako, taj tim jeste tim. Da. Ako tu sad ima, znaš, nešto do negdje, nešto škripi, onda to uvijek se odrazi, negdje, znaš, negdje probije, negdje izađe. Sad stvarno to sve kako treba funkcionirati. To je važno. A što ste rekli, da se nadovežem za ovu razliku godinama, ne primećuje se, jer mi starije se ponašamo kao da imamo i osjećamo kao da imamo 22-3, tako da nema tu neke razlike. Bravo. To hrabri, to raduje, Bože mili. Nisam uopšte mislio da ćemo na ovakvu temu da dođemo. Kad bi sad trebala da daješ savjet nekakav, koliko bi to bilo onako na prvu, koliko već imaš negde sad ono, šta bi to bilo nešto ono trasi kao to je, a koliko bi ipak moralo ono dobro da razmisliš šta bi moglo da ostaviš tim mladima?
Znaš, šta hoću da kažem, znaš, sad ta neka koncentracija nečega, ono, gde si ti bila? Da li bi to sad ono bilo vežba i radi, znaš, ili bi bilo nešto još, ili bi bilo, ej, nemoj sad, to bi trajalo. Pa ne, kad vidim igrača, otprilike sad znam šta su njegove prednosti, šta on može. I evo, konkretno za nju na onoj utakmici Superkupa, kad nije nešto baš krenula kako treba, ja sam joj, između ostalog ja i sve ostale devojke iskusnije, su joj rekle samo idi da daš gol, nemoj da se femkaš, hoću, neću, da se stiskaš. Kad ideš da daš gol, idi, šutni, daj, i tako i bilo. Dala je za 5 minuta, ne znam, 6-7 golova. Da, sam kraj, ono je bilo spektakularno, ono je baš bilo, znaš, ko voli rukomet, što kažu ovi naši, ono je bilo za srčko. I vidjelo se da ide da da svaki gol. Ali vidjelo se i Jagodinke su ono baš ono pale, ono totalno bilo i meka. Šta joj je? Nije bilo 50 minuta. Vežite je. Šta se dogodi tu? Šta se tu dogodi? Šta prelomi? Jel to bude baš to da te ono podšpricaju, da kažu ajde da to negde se prelomi ili to negde... Pa imala sam Koliko ti možeš da utičeš u tom trenutku kad vidiš da ono 50 minuta, sat vremena, bre, nemate i onda u 5 minuta, bam, ono šta eksplozije? Pa jesu, u tom Superkupu mi je dosta značila njihova podrška i kada me trener izvodio na klupu i da se malo ohladim i da se smirim, sve su mi prilazile na klupi i rekli su mi ono, znamo šta možeš i koliko možeš da pružiš, samo uđi sad na teren ono, i pokaži im šta znaš i tako je bilo tih zadnjih 5 minuta. Eto kako to jednostavno izgleda. Kažeš joj idi da gol i ono uđe i da 5 komada za 5 minuta i kaže aj sad idemo kući. Da, sa medaljom. Kako to jednostavno izgleda? Pa jeste jednostavno. Da, ali koliko truda? Mnogo. Mnogo truda, odricanja i svega, ali... Ali je lepo na kraju. Sad hoću da kažem, kaješ li se, čini li ti se da si mogla drugačije? Ne, ni u jednom momentu se nisam pokajala, da. A dobro, dosta i uspeha i za tebe. Da, jes. To onda negde i potvrđuje ono da to što radiš, da to ima smisla. Hoćeš da traješ u tome? Da, naravno. Ja još. Koliko me noge služe. Hoćeš li ostati uz, ajde, ako sad mogu bolje? Pa ne znam da li ću baš biti tu, mislim, ne znam. Stvarno nisam ni razmišljala na tu temu. Rukomet, govorim samo rukomet. Da, ali sigurno... Da li ćeš biti u Aranđelovcu, da li ćeš biti ne, sasvim svejedno, nego koliko imaš negde tu priču. Pa volela bih, da. Jel da? Da. Opcija nešto da budeš trenerčić nekakav za početak? Pa mislim da je u porodici jedan dovoljan, sestra mi je Tako, to bi bila jaka konkurencija. Ne znam da li ja imam smisla za to, ali ne znam, stvarno eto nisam još uvek razmišljala baš na tu temu. Možda, sve je otvoreno i sve je moguće. Boko razmišljanja tvoje, ostati ovde dokle gledaš li negde preko grane, kao svi mladi, nažalost? Moja razmišljanja su nekada sljedeće sezone tražim neki dobar angažman u inostranstvu. Ako bude neka ponuda za koju sam zainteresovana, da ću da odem, ako ne, ostajem još 1 godinu u Aranđelovcu. Mi bi se radovali. Mi bi voljeli još samo da shvatimo to, pa da ti pomognemo da nemaš razloga da odlaziš u inostranstvo, nego da budete tu, da vam stvorimo uslove i da budemo šampioni. Ova godina, hoćemo li biti šampioni? Pa, nadamo se. Piše ovde, kaže, zadržali lidersko mesto. Da, prve smo, osvojili smo taj Superkup, ostalo se još 2 trofeja. Ko vam duva za vrat? Jagodina i Neisa. Pa da, te 2 ekipe. Hajde da angažujemo ove što su po zadrugama, da i angažujemo, da im tamo malo prst uvi. Pomrse konji. Pa to je prst negde malo, da i nagaze slučajno negde. Jagodinci su opasni, ne znam koliko bi bili dobri u konkurenciji. Šalim se. Hoću da vratim sad onu priču, devojke ste, a rukomet je onako jedan od tih najgrubljih sportova, što je za mene bilo šokantno, da sam saznao pre par godina, kad mi je stigla ta informacija da je, mislim, nemoguće. Ja sam to nešto mislio da je ragbi, da neki budu međutim, kao nije. O tim grubostima, o toj žestini, kako vi to bre podnosite, čovječe? Hajde sad i govorimo vaš nežniji pol, ma nemoj. Pa to je za nas rukometašice onako malo, mi smo uglavnom sve kao male više vole da se družimo sa dečacima, bile smo onako malo borbenije u odnosu na ostale djevojke i tako nas je to i usmjerilo na rukomet. Bar mene, mislim da je tako u većini slučajeva. A koliko sudije mogu da vas štite? Koliko je to danas negde drugačije, recimo u odnosu na pre 10 godina? Pa mogu. Jer imaš negde tu neku... Da, pa mogu, ali sve je isto njihov izbor. Neke sudije puste baš grubu igru. I da bi igrač dobio 2 minuta, stvarno treba da pošteno, što bi se rekao, opegla nekoga,
A neke sudije odmah tu seckaju i ne dozvole što. Opet neka sredina tu kad bi se našla, to bi bilo najbolje. Bilo bi, samo kad bi se neko još malo i potrudio da toga i nema. Druga stvar, to sam sve pitao opet zbog vašeg zdravstvenog biltena. Tim, jeste dobro imali povreda, kako se tu krpite, jeste okej sve? Pa za sad nema, tu smo sve, da, hvala Bogu. Prošle godine smo imali baš dosta problema sa povredama, za sada sve smo na okupu i nadam se da će tako biti do kraja. Čuvajte se, dobrog vam zdravlja, svake sreće, a mi, eto, na ponos imamo. Nažalost, nisu mogle sve da stanu danas ovde kod mene, ali one će preneti sve čestitke koleginicama. Bojana Milić, Katarina Stepanović, valja zapamtiti ta imena, valja o njima pričati, a ne o... Da,